Dokaza da će Fijat u Kragujevcu opstati nema. Vlada ne daje odgovore na pitanja šta se tim povodom čini. Ugovor za Fijat nikada nije objavljen, istekao je 2018. a nezvanično tu će i ostati još 2 godine. U međuvremenu pogon malo radi, malo ne radi. Sada radnike koji su u Kragujevcu, rukovodstvo Fiat Chrysler Automobili Srbija poziva da se dobrovoljno prijave za jednogodišnji rad u Slovačkoj. Nude platu, ostali troškovi na teret zaposlenog. Kako na to gledaju zaposleni, šta brine sindikate, a šta građane, u priči Zlatije Labović. Na oko primamljiv oglas s prizvukom ponude posla iz snova. Da li su Kragujevčani godinama radili u fabrici Fiat Chrysler automobili da bi sada radno iskustvo razmenjivali sa Slovacima? Svi koji se prijavljuju, oni sad formiraju grupe po 35 ljudi zbog COVID-a i oni su u amfiteatru na velikoj sali gde onda oni dobijaju sva moguća detaljna pitanja. E sad ja prosto nemam odgovor na to. Znači, oni sad bukvalno pitaju šta će sa kreditima, što je normalna priča, koji ovde ostaju, šta će sa penzijom i socijalnom osiguranjem, šta će, pardon, sa zdravstvenim osiguranjem za svoju porodicu, ako oni zamrznu ugovor. I to sad dovodi u pitanje. Tako da ima tu silnih pitanja i to je dobro što imaju mogućnost da sve to postave, da bi to bio prelomni trenutak da li idu ili ne idu. Prijavljivanje za proizvodnju Peugeot 208 i Citroena C3 u slovačkom Stellantisu je dobrovoljno. Prosečna plata je 800 evra. Zaposleni plaćaju smeštaj i hranu. Ponuda važi za plave kragne, to jest radnike proizvodnje. Od oko 2300 zaposlenih u kragujevačkom Fijatu, plavih kragni ima oko 2000. Ugovor se potpisuje tačno na godinu dana. Poslodavac je jasno rekao da je njima zagarantovan povratak ovde, ali pazite, u ovom trenutku, znači mi planiramo kad dođe do prvih potpisivanja, pošto u ovom trenutku nemamo takvu stvar. Znači niko nije još potpisao ugovor. Tako je, znači sigurno ćemo mi tražiti da imamo uvid u takve ugovore, tako da pre toga zaista ništa ne bih komentarisao. I za te zaposlene koji bi potpisali da odu, koji bi otišli u Slovačku, koji bi se vratili posle godinu dana, oni prosto ne znaju kako se sigurno će vratiti ovde, a još više čak možda oni koji ostaju ovde, koji ne odu, isto i za njih je potpuno neizvesnost, jer to samim time govori da narednih godinu dana se neće povećati upošljenost zaposlenih. Shodno broj ljudi koji se bude prijavio, plan je znači da se dnevna saturacija smanjuje. Znači da onaj broj ljudi koji bude ostao da može apsolutno komotno i kvalitetno da montira ta vozila. Poruka poslovne ponude za rad u slovačkom Stellantisu je jasna i eksplicitna, ističu u gradskom predsjedništvu Saveza samostalnih sindikata. To znači da ovde nemaju budućnost i da im se nudi neka alternativa u svemu tome. Očigledno je da taj privredno-politički projekat Fijata koji traje 13 godina ulazi u jednu fazu koja je krajnje neizvesna, odnosno, možemo da kažemo, i izvesna, ukoliko naša država ne bi uložila neka značajna sredstva da se to ponovo pokrene. I vidimo danas da su 2008. napravljeno niz značajnih grešaka kada se krenulo uopšte u taj projekat sa Fijatom i mislim da je velika greška napravljena zato što je uništen brend Zastave. Samo da podsjetim da u istočnoj Evropi postoje i Škoda, i Lada, i Dačija, koji su sve bili lošiji brendovi u tom vremenu socijalizma od Zastave, ali svi postoje. Danas su u drugom vlasništvu, ali prave dobre automobile. A mi smo naš brend ugasili, spalili tehnologiju, mašine prodali u starog vožđe i došli u ovu situaciju gde smo bukvalno samo montirali automobile, montiramo automobile, nešto što smo nekada nazivali Schaffziger industrijom, a danas je to ponos, navodno, Srbije, u kome, evo, radnici rade nekoliko dana u mesecu. Očigledno, niz strateških grešaka, pre svega političkih grešaka, jer Fijata bez politike ne bi bilo. Možda u Slovačkoj sigurno su potrebni radnici, ali sigurno su im potrebni jeftini radnici. Zato to nude Srbiji. Kragujevac decenijama unazad živi od rada u automobilskoj industriji. Građani sumnjaju da joj se bliži kraj. Šta vi mislite, da li će Fiat da se zatvori s obzirom da im nude tu opciju rada u Slovačkoj? Pa po svakoj prilici da hoće. Svi će da nam odu, gospođo. Svi.
Meni ništa nije jasno. Zbog čega ovde ne može, tamo može. Kome se isplati, on, ko nema, on će da ide. S obzirom na to da ovde ljudi nemaju posla, to im je možda neka od mogućnosti da nešto tamo zarade. 2008. je pompezno najavljivan dolazak Fijata u Kragujevac. 2012. fabrika automobila je zvanično otvorena. Fijat je šlag na našoj torti, govorili su predstavnici tadašnje gradske vlasti. Na toj torti svećice su se više puta gasile zbog čestih peripetija. Torti je pridodato i podizanje spomenika. Zaboravili smo da se spomenici dižu u čast nečemu što je dalo rezultate, kao svedočenje dugotrajnom i neizbrisivom uspehu. Ostaje pitanje čemu će da svedoči ovaj spomenik na ulazu u srce Šumadije. Zlatija Labović, Televizija Nova, Kragujevac.